Poštovani gledalci, evo posle ovog kratkog ili malo dužeg svejedno reklamnog bloka, idemo na pravu priču za kraj, ali veoma važno za sve poljoprivrednike, jer postoji jedna institucija koja je starija od svega, možemo da kažemo, pa možda i od svih drugih, osim Narodne skupštine u Srbiji. Osim Narodne skupštine, evo doslovce, teško da je jedna institucija, evo možda i Narodna banka Srbije, možda ima kontinuitet kao što to ima Poljoprivredni fakultet u Beogradu. Najstariji fakultet možda i na Balkanu, da li onaj u Zagrebu stari, nismo sigurni, ali to možemo da postavimo kao pitanje profesoru doktoru Dušanu Živkoviću, dekanu Poljoprivrednog fakulteta. Ali pre toga, profesore, da kažemo ono zbog čega smo vas zvali, osim 100 godišnjice Poljoprivrednog fakulteta, osim svih drugih stvari, to se dešava ove nedelje, bit će premijer ka Ana Brnabić, predsjednik Srbije, svi ministri, dakle velika jedna svečanost podom 100 godina Poljoprivrednog fakulteta, Poljoprivredni fakultet se otvara za poljoprivrednike. To je trebalo se desiti mnogo pre, to je bilo tako logično, jer čemu inače i služi Poljoprivredni fakultet, ne sigurno se bavi naukom radi nauke, nego zbog konkretnih stvari. I vi ste rešili da svoja vrata otvorite poljoprivrednicima, seljacima, studentima, kogo želi da dođe da uči od vas. Tako je. Hvala, dali ste mi lep uvod. Ispravit ću vas malo, nećete mi zameriti. Naša vrata jesu bila otvorena, ali nisu bila širom otvorena. Mi ih otvaramo širom. Očkrinuta. Očkrinuta su bila, da. Tako je, otvaramo ih širom. Lepo ste rekli, fakulteti trebaju da budu u službi države, u službi korisnika, poljoprivredni fakultet treba da bude u službi poljoprivrede. Znači, mi na fakultetima moramo da se bavimo obrazovanjem, naukom i saradnjom sa privredom. Bilo koja od ovih karika, ako nestane, mi smo nedovršeni i nepotpuni. I fakultet se naravno i otvara. Znači, moramo da izađemo u javnost, da budemo prisutni, mi jesmo prisutni, mi smo prisutni u kontinuitetu već 100 godina. Tu ste mi dali lepo uvid. Najstarija visokoškolska ustanova u državi, osnovana tačno pre 100 godina. Zagrebački fakultet je godinu dana mlađi. Mlađi, znači godinu dana posle je osnovan u Zagrebu. Naši najstariji na Balkanu možda. Nije na Balkanu, zato što su Grci malo bili ispred nas. Da. I oni imaju nešto duži akademski staž u oblasti poljoprivrede, ali na Zapadnom Balkanu Beograd je najstariji fakultet, poljoprivredni fakultet u Beogradu, univerzitet u Beogradu je najstariji. Profesore, pričali smo o tome, bio je vaš kolega, profesor Nikićević, ovde je kurs o rakijama, to je sad u toku. Tako. Ali vi spremate i mnoge druge kurseve za poljoprivrednike, kurseve koji koštaju nešto malo ili su besplatni ili u svakom slučaju nemaju neku ekonomsku cenu, nego je njihov cilj da se ljudi nauče. Šta se još sprema na poljoprivrednom fakultetu, a da je vezno ne za neku visoku akademiju, nauku i tako dalje, nego baš za poljoprivrednike, za ljude koji nas gledaju. Tako je. Akademiju ostavimo akademcima. Deo tog akademskog i naučnog mora se preliti i korisnicima ili onim proizvođačima, poljoprivrednicima. I mi vrlo intenzivno radimo na i komunikaciji i na otvaranju. Znači, trenutno se priprema jedan vrlo ozbiljan, ja neću da ga nazovem kurs, ali jedan program koji bi trebali da radimo zajedno sa još nekim institucijama, između ostalog i sa Ministarstvom poljoprivrede, sa američkom ambasadom, posvećenim malinarima, koji treba da obuhvati sve segmente od, da kažem, genetike, znači od početnih i osnovnih faza, preko uzgoja, zaštite, tehnologije, prerade, čuvanja i distribucije, znači tu smo već... Škola malinarstva za poljoprivrednike. Pa da kažemo nekakva škola za malinarstvo za poljoprivrede, odnosno da se u takvim nekim kursevima obradi sve ono što je korisnicima nedovoljno poznato, što jednostavno još nisu uspeli da savladaju, gde nisu... Jel će biti otvoren? Jel će moći svako se prijaviti? Neće moći bukvalno svako da se prijavi zbog toga što postoji jako veliko interesovanje. Da. Znači, morat će da ima nekakav, da kažemo, određeni put, znači nekakve klauzule moraju se zadovoljiti. Ovaj kurs, kad bi bio potpuno, ako bi bio potpuno otvoren, mislim da bi prevazišao brojem mogućnosti i ozbiljnost takvog jednog. Znači imat ćete uslove za polaznike, površinu malina, odakle, starostna dob i sve ostalo, jel te? Znači, polaznici moraju da pokažu određenu ozbiljnost, to ćemo još dogovarati, znači to moraju da... Kada okvirno počinje taj kurs? Razgovaramo o proleću. Proleće, znači sad na proleće, vrlo brzo počinje. Još uvek ne mogu ništa konkretno da kažem, ali razgovaramo o proleću. Generalno, malinari razmišljaju na duge staze.
Znači, mi imamo potencijal i imamo na neki način utabane staze ka zapadu, izvoza, i ovo je razmišljanje zaista na duge staze. Znači, ovo nije kratkotrajna, ciljna manifestacija koja treba da se odvije, završi i gotovo. Ne. Idemo na duge staze, znači ozbiljan posao za Srbiju, ozbiljan posao za firme koje se ovime bave, ne može se raditi ad hoc i to mora da bude. Znači, evo vesti, dakle, za malinare koji nas sada slušaju, da će biti vrlo ozbiljan kurs, dakle, nije to nešto što se održi za par dana pa kao neka reklama, evo, nešto smo napravili, nego stvarno obrazovanje i menjanje proizvodnje maline u Srbiji, a sigurno tako nešto je potrebno. Profesore, mi se zahvaljamo na ovim korisnim informacijama i što se tiče kursa, vama čestitamo 100 godina Hvala. Postojanja, Hvala. Pa da bude još 100 godina, što bi se reklo, da ćemo biti baš nas dvojica, to je malo teže. Pa da je 50, ovako, pa da tipujemo, ali za 100 malo teže. Biće neko drugi, nadamo se, još bolji od nas dvojice. Biće neki vjerovatno i bolji. Tako i je. Bolji, tako i treba da bude. Vama hvala našem divnom dekanu Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. A mi sad, poštovani gledalci, evo, vreme nam je praktično isteklo. Samo da kažemo, da najavimo danas sledeća emisija. Tek čekaju dobre teme, dobre stvari, pričamo o mehanizacija, ulje, romanovske ovce, idemo Poljska, Danska, svinje, krave, neverovatne teme, budi se priroda, breskva će uskoro da cveta, kajsija već cveta uveliko, puno dobrih stvari u boljoj zemlji naredne nedlje. Do tada imate broj telefona, šta god treba, tu smo za vas, šta god želite nam kažete i da se sazna za to, vrlo rado i slobodno zovite. Do naredne nedlje i do nove bolje zemlje, želimo vam sve najbolje, doviđenja i vidimo se.